Gospodo, bit će održano svetsko prvenstvo u fudbalu. Uruguay, pa to je na kraj sveta, ko će tamo ići? Mi. Da, za sve novotarije i budalaštine, mi Srbi smo prvi. Tiranić, za Čubure. Ajde, Tiranić, priključi se. Hoću da igram fudbal. Hoću da igram i zarađujem. Pa nisi ti Moša. Samo Moša može da igra i zarađuje. Zovu me Moša. Ja sam fudbaler. Otkud ti u mojoj ulici? Jel te zanima desno krilo fudbalskog kluba Blisk? Daj golo. Ti nešto ljut? Zgodan. Meni svoje posle. Lepo pleš. A kako se ljubiš? Nisam se nikad ljubio. Ti? Šta? Ti se ljubila kad? Da može. Uvek ima negde mesta za nas bolje. Dobrodošao u reprezentaciju, mali. Da uvek je vaše ovo srce moje. Montevideo. Bog te video. Pa ja ni ne znam gde je taj Montevideo i zašto toliko hoćete da stignete tamo. Svi ko jedan! Udaj se za nas! 6, 7, 8. Kad sam prvi put ispred crkvene porte video neke klince kako igraju fudbal, poverovao sam da ima nešto. Misliš Bog? Ne znam šta je, ali... Lepo je. Penal! Za koga? Za koga? Za nas! Za nas!